Gađanje lukom i strelom, gimnastika, biciklizam samo su neke od disciplina u kojima su koplje ukrstili četvrtenci i sedmenci iz pet niških osnovnih škola. Važna je spremnost, brzina takođe, ali najvažnije je da se đaci dobro provode. Mislimo da smo mi najbolji. Dobro smo sve uradili, lepo smo ovo slagali, slagalicu, lepo smo složili. U slaganju slagalice tu smo pogrešili malo, ali sve drugo smo bili super. Akcija Stop, vreme je za sport je pilot projekat koji su zajedno osmislili Gradski sportski savez i Policijska uprava Niš. Cilj je podizanje svesti osnovaca o važnosti bavljenja sportom, kao i edukacija o opštoj bezbednosti. Imamo pitanje iz oblasti bezbednosti kako bi oni pokazali svoje znanje u vezi važnih tema, u vezi bezbednosti problema sa kojima se sreću, u vezi borbe protiv vršnjačkog nasilja, borbe protiv nasilja na sportskim priredbama, protiv narkomanije, zatim poznavanje saobraćajnih propisa. Vidim da će se između škola stvarno stvoriti jedan pozitivan takmičarski duh, a da se kroz ove sportske igre i na neki način sve više druže, približe sportu, a ujedno i da vide kakve sve sportove imamo. Ako se projekat pokaže uspešnim, naredne godine će u njemu učestvovati sve škole.